vi ste njegov pravni zastupnik, pa ajde sa pravne strane da prokomentarišemo malo ono privođenje. Da li je bilo privođenje i šta se to dešavalo u policiji dva i po sata? Pa, s obzirom da sam ja pogledao dokumentaciju koja mi je bila dostupna, to su znači izjave koje su uzete od građana, ja kao pravnik stvarno ne znam iz kojih razloga je Nenad Paunović priveden i zbog čega je priveden onaj momak koji je imao dron i koji je snimao, jer u njihovim izjavama se ne vidi jasno prvo zašto su oni privedeni, da bi oni dali odgovor na to, već su oni jednostavno samo dali izjave šta su toga dana radili. Ja lično mislim da je policija pogrešila, da će oni imati problem da kvalifikuju delo zbog kojih su to uradili, odnosno da će to imati problem tužilaštvo ili prekršajni sud, jer dalji odgovor na to da li su oni prekršili neki zakon mora da da neko drugi, a ne policija. A što se tiče zadržavanja od dva sata, ono jeste u okviru zakonskog roka od 4 sata, kada se građanin može biti zadržan na tom razgovoru gde se preuzimaju obaveštenja. Međutim, očigledno je da se radi o jednoj nekorektnosti. Pre svega, 2 sata da neko čeka nije u redu. Ne radi se o licu koji je nepoznat, za koga može da se sumnja da je nešto nezakonito uradio. Jednostavno, ja lično mislim da se ovde radi o jednom trapavom ponašanju policije, koje na kraju krajeva će imati sigurno problem da opravda u bilo kakvom postupku ovakav svoj postupak. Ono što sam čula sada iz vašeg razgovora, da ni Nenad Paunović ni ovaj dečko koji je bio sa njim nisu dobili mogućnost da pozovu advokata u tom celoj priči. Zato što su oni privedeni, ali oni su praktično privedeni na informativni razgovor, odnosno oni su privedeni kao građani da se prikupe određene obaveštenja. Obično se pošalje poziv i građanin kad daje neka obaveštenja, on nije u svojstvu osumnjičenog ili lica za koga se sumnja da je počinio neko delo, on zato i nema pravo na advokata. Neverovatno je da oni nekoga privode sa nekog mesta i onda od njega uzimaju informaciju kao od građanina. Znači, kad nekoga privodiš i angažuješ patrolu policije, čitao sam da su bile i 4 policijske automobila, to ne znam, ali to je valjda objavljeno, znači da se radi o nečemu ozbiljnom. Oni su praktično privedeni da se uzme obaveštenja od građanina, što je moglo da se uzme recimo i sledećeg dana, ili kroz 2 dana, što je moglo i danas da se uzme. Jednostavno, policija pozove, pošalje poziv i čovek dođe i da neko obaveštenje kao građanin, jer on nije znači ni u svojstvu osumnjičenog, ni u svojstvu okrivljenog. Građanin se privodi eventualno ako se ogluši o taj poziv da dođe kao građanin da da obaveštenje. Privesti nekoga, pa ga onda ispitati kao građanina, daje jednu dimenziju koja se ne uklapa u uobičajeno postupanje. Šta je ono što je Nenad Paunović tog dana uradio, a što nije radio prethodnih dana, čak i u prisustvu policije, imamo snimke, on je tamo i razgovarao sa predstavnicima policije, bio tamo više puta dnevno na licu mesta, šta je ono što je tog dana palo... Pa ja stvarno ne znam, to će policija morati da objasni, ja stvarno ne znam. Recimo, ja sam gledao na televiziji izveštaj bugarske televizije, pored cisterni, na primjer. Znači, ekipa iz strane zemlje je došla i snimila. Šta je Nenad Paunović uradio, ja stvarno ne znam. Šta očekujete dalje? Da li očekujete neku... Ja sa vrlo velikim interesovanjem ću propratiti šta će se desiti nakon ovoga u pravnom smislu, da vidimo šta će oni da urade, da li će podneti neku prijavu, zašto će podneti prijavu, za koje je delo, za koji prekršaj. Ispada prema onome što su oni dali izjave, pogotovo Paunović, da on nije imao u tom trenutku ličnu kartu. Mislim, za lice koje je opšte poznato,
i da se sumnja u njegov identitet, jeste prekršaj ako nemate ličnu kartu, ali u ovom slučaju radi se o licu koje je opšte poznato, ima i novinarsku legitimaciju. I sada svesti to na to da li je neko imao ličnu kartu, da li je ponovio ili nije i da li je zaboravio da prijavi da je našao staru ličnu kartu, pa to stvarno mislim da nema nikakve veze. A šta je sa materijalnim dokazima, sa dronom, je li on vraćan vlasnik? Ne, on je oduzet privremeno, policija ima ovlašćenja da oduzme privremeno kada se sumnja o predmetu sa kojim je izvršeno neko krivično delo. Međutim, nigde ne piše o kom krivičnom delu se radi. Drugo, radi se o dronu koji ne potpada pod grupu koja je označena o pravilniku o bespilotnim letelicima pod tačkom 3 i 4, za koje je potrebna posebna dozvola da se upravlja njime i tako dalje. Radi se o dronu koji je potpada pod grupu 1 za rekreaciju, za snimanje, ne znam, nekih događaja i tako dalje, koji su neke opšte stvari, ne treba neka posebna uputstva, potrebno da, da je dalje od ljudi, dalje od nekih vitalnih objekata i tako dalje. Ne znam koji je razlog. Ja mislim da će ga oni na kraju vratiti. Dobro, znamo kako je efikasno naše pravosuđe, ali da li postoje ponovo neki rokovi za 30 dana da se nešto donese, neko rešenje, neki poziv? Pazite, u zemlji Srbije normalno da istrage traju godinama. Nadam se da će za ovo biti potrebno jedno fenomenalno brzo vreme od jedno 5-6 meseci, što je za srpske prilike izvanredno.